Da vidimo sada gde je Maša, najstariji sugrađani sa gradske opštine Zvezdara. Posle skoro godinu dana pauze ponovo su u prilici da besplatno obilaze i upoznaju našu zemlju na jednodnevnim izletima. Maša je otišla da ih isprati na kraći put. Mašo, dobro jutro još jednom. Kaži nam šta će danas penzioneri sa Zvezdare posetiti? Pa ćemo zajedno da pozdravimo našu Bojanu i sve gledoce. Da. Dobro jutro. Dobro jutro. Bojana, dobro jutro. Ja bih rekla, želim vam najveselija družina sa gradske opštine Zvezdara i penzioneri su spremni danas da krenu put Sremskih Karlovaca. Okupili su se danas kod Cvetkove pijace, ali bitna informacija za sve one seniore sa ove opštine koji nisu u prilici da danas krenu put Sremskih Karlovaca i na jednodnevni izlet, to će moći da učine već u četvrtak, ali svakog utorka i četvrtka tokom meseca septembra i oktobra, a destinacije će biti takođe Divčibare, Banja Ždrelo, takođe Kruševac, Novi Bečaj, Jagodina. Dakle, imaće priliku da se opredele za različite lokacije, ali ono što je sigurno svakog puta, ja sam sigurna da će biti itekako veselo i uzbudljivo, ali pitaćemo i vas, jel ste vi danas spremni za put? Kako da ne, baš se radujemo i zahvaljujemo i opštini i društvu što nam je to omogućio, jel? Koliko dugo niste bili na jednodnevnim izletima ovako? Pa od prošle godine. Mislim, od kako je ova epidemija u stvari, od kad je zabranjeno okupljanje. Kako je prethodne godina kada ste bili u prilici da idete izgledali izleti ovakva druženja? Prošle godine nije bilo, zbog pandemije. Prethodnih, da. Da, bilo je divno, da. Mi smo članovi bili u GSB-u i u Sremčici i par mesta i često smo putovali, bilo je divno, da. Jel ste se raspitali, danas idete put Sremskih Karlovaca, šta vas očekuje? Znamo sve gde treba da idemo, pošto smo imali dugu pauzu, malo dve godine, sada smo željni malo da se družimo, da se sastanemo sa poznanicima s kojima smo bili do sada, tako da nam je to jako važno. Jel ste već sada dok čekate da krene put upoznali nekog novog prijatelja? Pa u svakom slučaju uvek dođe po neko novi, onda družimo se, ne pravimo razlike, mislim. Mi smo svi u istom, pa... Ja bih krenula sa vama na put da sam u prilici, volela bih da se još družimo i da još ćaskamo, ali imamo vremena. Hvala. Imam još vremena, još puno da radim, da dođem i ja, da krenu moji. Ovo je zadnja šansa, ljubavi. Zadnja je šansa penzija, samo radim. Sad je vreme za uživanje. A kako su organizovani jednodnevni besplatni izleti, o tome ovog jutra razgovaramo i sa gospodinom Vladanom Jeremićem, koji je predsednik gradske opštine Zvezdara. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, Maša, naravno i vašim gledacima. Meni je puno srce kada vidim ovako srećne ljude koji, eto, vidite sami, sa velikim nestrpljenjem očekuju polazak ponovo, dakle, na neke od izleta koje gradska opština Zvezdara organizuje. Vi ste lepo rekli, dakle, utorkom i četvrtkom u ovim jutarnjim satima moći će prethodno, naravno, da se prijave u gradskoj opštini Zvezdara. Kako se vrše prijave? Na telefon 3405666 i onda, s obzirom da znamo tačno datume kad su koje destinacije, oni mogu da odaberu, da se prijave tamo gde ima mesta i onda se to lepo sve, da kažemo, i organizuje i realizuje. Tako da ja mogu samo da im poželim srećen put i da se lepo provedu i siguran se će tako i biti. Po njihovim osmesima to tako izgleda. Evo, zahvaljuju se, ali ono što bih ja voljela takođe da vas pitam, koliko će danas najstarijih sugrađana sa Zvezdare krenuti put Sremskih Karlovaca? To sam propustio da kažem, znači svaka tura je po dva autobusa, dakle 100 penzionera, a ukupno ćemo u ovom prvom turnusu, dakle tokom septembra i oktobra, negde oko 1200 penzionera voditi na neke od ovih izleta, s tim što ćemo naravno nastaviti sa ovom akcijom i u budućem periodu, naravno pod uslovom da epidemiološka situacija ne izmakne kontroli, ja verujem da neće. Kako se sve epidemiološke mere pridržavaju? Pa evo, kao što vidite, uz dezinfekciju ruku, uz obavezne zaštitne maske, oni su svi inače i vakcinisani, tako da očekujem da sa te strane neće biti nikakvih problema. Za koje destinacije vlada u ovom trenutku najveće interesovanje? Pa nećete mi vjerovati, ali bukvalno je podjednako veliko interesovanje za sve, valjda kao što su i rekli, baš su se uželjeli toga, tako da bukvalno, evo, ovo je danas prvi put, u pitanju su Sremski Karlovci i sve one lepote Fruške gore,
već u četvrtak nas čekaju Divčibare i onda svaka ona naredna destinacija. Verujte da već se polako popunjavaju ti spiskovi, tako da veliko interesovanje i ljudi su željni toga i drago mi je da smo u prilici da im evo na ovaj način izađemo u susret. Krećete za, rekla bih, 15 minuta. Do kada traje izlet? Kada se vraćaju ovde? Možda ih ja dočekam? U popodnevnim satima, dakle negde do 18-19 sati bi trebalo da se vrate, s obzirom da je planom predviđeno uz doručak, posete tih nekih znamenitosti, ručak i kraće druženje i onda nakon toga kreću, tako da negde do 18-19 sati bi trebalo da se vrate u Beograd. I evo za sam kraj, hvala vam najlepše. Pitaćemo i vođu puta, da li ste im pripremili neko posebno iznenađenje na ovom izletu? Pa znate, oni danas će imati jako lepo iznenađenja. Prvo što će da imaju u autobusu, znači imaće doručak, svakako, pa onda posle toga će imati ručak, pa će imati druženje uz muziku, i što će biti jako lepo, jako, to je bilo pravilo i ranije, znači nije sada, i tako ćemo i u buduće praktikovati, da im priređujemo razne iznenađenja na svim mogućim destinacijama na koje mi budemo odlazili. Mnogo vam hvala na svim informacijama, mislim da je vreme da se dočekate i vi, da svi zajedno krenemo na izlete kad budemo u kategoriji seniora. Možemo sad zajedno svi da krenemo autobus, ja da vas mestim, ali isto tako čula sam da imate i doručak, pa možemo zajedno i da doručkujemo. Ako ste saglasni, može. Čuli smo, bit će pesme, lepog obroka, ali isto tako divne znamenitosti najstarije sugrađane sa gradske opštine Zvezdara očekuje danas u Sremskim Karlovcima, ali još jednom napominjemo, svakog utorka i četvrtka tokom septembra i oktobra meseca gradska opština Zvezdara organizovaće jednodnevne izlete, pa eto, ko se još uvek nije prijavio, vreme je da to učini, a Bojana, nadam se da još uvek vozač neće da krene. Idem još jednom da pozdravim moje nove prijatelje. Bojana. Hvala ti, Maša, srećan put. I vi sami vođe puta, izvolite. Hvala. Srećan put i samo nek se čuvaju.